I lepo pozdrav svima, ja sam Balkanski Učiha i danas imamo nešto novo na kanalu. Danas po prvi put snimam, mogu reći, o drugom animeu, a to je Dragon Ball Z, odnosno Dragon Ball samo. Da, eto, snimamo Dragon Ballu. Ovo je video sličnosti između Dragon Balla i Naruta. Našao sam 15 stvari, odnosno 15 sličnosti, tako da to, hajde da krenemo na video. Vegeta i Sasuke su veoma slični, zato što su oboje dobre osobe, ali idu njihovim mračnim putem. Uchihe i Saiyanji su zapravo jako slični. U oba svijeta su istrebljena vrsta i imaju unikatne sposobnosti. Sasukeovo učenje Boruta se poredi sa Piccolovim učenjem Gohana. I Gokova i Narutovo djela su narančasta sa plavim detaljima. Piccolo i Gaara su na početku bili zli, ali su posle susreta sa Narutom i Gokom postali dobre osobe. I Narutov i Gokov otac su umrli kao heroji. Još jedna sličnost oko Vegeta i Sasukea, oboje imaju druge forme, koje su ogromne. Sasuke su Sano i Vegetina sanska forma. Rivalstvo između Sakure i Ino su jako slično rivalstvu Bulme i Čiči. Sakura i Čiči su jako snažne. Četvorka zvuka i Ginju snage su jako slične. Znam da će mnogi reći da u četvorku zvuka spadaju 4 osobe, a u Ginju snagama 5. Pa, računajući Kimimaro, to je 5 osoba. Majin Buu je jako sličan Chojiu. Oboje su krupni, a također obožavaju da jedu. Rock Lee i Trunks imaju istu kosu i oboje koriste određene pozdrave. Chichi i Hinata su znale Goku i Naruto od malih nogu i bili zaljubljeni u njih. Na kraju su se obe udale za svoje simpatije. I Goku i Narutov glavni napad su plave boje, tačnije Narutov Rasengan i Goku Kameha Talas. I Goku i Naruto su odrasli bez roditelja. I eto, to je bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se svidao. Mislim da ovo niko nije snimao na Balkanu. Ako jeste, napišite mi dole u komentare. Ako je neko od vas, ako nije neko od vas, napišite mi ko jeste. Ovo je trebalo da bude 5 stvari, jer su ispali 15, tako da nemojte se ljutiti, možda klip bude malo duži, ali ne verujem. Biće nekih 5-6 minuta, tako nešto. Recite mi da li želite još ovoga i do sljedećeg videa, pozdrav vas, Balkanski Učiha.